Dino, dobroveče. Dobroveče. Pa nek se spremi Bosina Snaja Nereja. Dobroveče svim gledalcima, dobroveče za drugarima. Što se tiče Marka Osmakića, tu stvarno ne želim. Niti imam... Te rušo! Ispade džin. Nije džin. Nije džin, dobro. Alo! Ajde da čujemo Dina. Što se tiče Marka Osmakića, tu ni želim, niti imam šta da kažem, niti želim da prokomentarišem bilo šta. Što se tiče Mime, ja stvarno mogu i moram da pohvalim tvoj Instagram, stvarno. Uz duš svim djevojkama i poštovanje. Ona ima najbolji Instagram ovdje u kući, tako da nemojte se šta ljuti ostale djevojke, svaka ti čast. Niste videli sad kako Ana Spasović šuri na Instagram? Ne znam, ja... Nije loša na Instagram. Da, Irma, jedina ti je konkurencija Mima, da znaš... Nema pojete to. Samo da znaš... Pričaj ti o... Pusti ti Instagram, iz bolje sve, pričaj ti o meni. Ne, žao mi je, žao mi je. A? Pustite Dina! Naravno da sam drugačija, sam drugom poslom i ovdje, što mi je od toga stresa. Mimas! Samo ti jedina konkurencija Irma, Mima. Ja jedno čekam da ljudi vide ove ljude naporu. Što se tiče tvoj... Da sam ja prepičala ovim. Irma, ja te znam... Irma, čestitke. Irma, ja te znam od spolja. Ajde da se utišamo. Irma, ja te poznajem od spolja, ti si prelepa kad si napolju sa plavom dugom kosom i kako izgledaš i kako se ponašaš, totalno se drugačije. Dobro, poslije ćemo tebi i o Irmi, hvala. Tako da... Dino, što se tiče Mime, pa evo... Niko te ne poznaje. I osobe koje... Nama Mino je Sirmu i to. Osobe koje bolje poznaju od mene su sve rekle o njoj, mislim da su dosta zadrugara rekle o njoj. Njeni postupci ovdje su takvi kakvi jesu, mislim da će ona... sve da shvati i vidi kad izađe tek napolje. Što se tiče mog i njenog odnosa, i nemamo neki odnos. Pa imali ste. Pa imali smo nekad nešto to, ali eto, to je ništa, nije ni važno. To je se i zaboravilo. Pa. Tako da... Baba sve pamti, ja da ti kažem. Dobra baba njena, ako pamti, pamti. Ja nije se borao ništa dizati. Da, aj gruja. Gruja i baba, eto, gruja i baba su upamtili. I Fran, pozdrav za Frane, on je najviše to upamtio. Tako da, ne bi tu ništa ni puno da komentaršim, stvarno, Mima zna šta ja mislim o njoj i... Pa ne znam, recimo. A? Pa bolje da ne govorim, ne želim ulaziti ni u raspravu, ni u konflikt, ni... Znači imaš loše mišljenje? Molim? Imaš loše mišljenje. Pa naravno da imam loše mišljenje. Zbog čega? Pa zbog svega. Nema potrebe. Ako želiš da uđem u raspravu, možemo ući u raspravu i svađu, ali ja stvarno ne želim. Zašto da ne? Pa eto, ne želim da se... Pa ja želim. Reci šta misliš o njoj, ajde. Pitajte direktno, devojka. Tiho, pustite ga. Mislim da si loš čovjek. Loša prijateljica i mislim da ćeš biti loša majka. Mislim da si ljubavnica, mislim da si najgora osoba u ovoj zadruzi. Mislim da si... Mislim da tek kad izađeš, da će te spucat ne gruja, već neko drugi. Mislim da si... Kako si ovdje? Mislim da si 10 puta gora na polju. Mislim da si ozbiljna... Neću da se izražavam. Bravo, evo, Irma je rekla. Mislim da nemaš grama stida, ni mislim da nemaš obraza, mislim da si... Evo, je li treba još? Pa pričaj, zanima me tvoje mišljenje. To sam vidio sve napolje. Ja želim da ovi ljudi... Mislim da ti ovo što si uradio s grujom, svi smo vidjeli... Ja mislim da su ovi ljudi ovdje bili do sada preblagi, da niko nije bio iskren. Zato želim da svi pričaju iskreno. Jeste. Ovo što radi sa grujom što je uradila, prvo je bilo... Prva meta je bio Bane Čolak, pošto Bane je ugradio se, pa je ufatila gruju. Ovo što radi sa grujom, ovo što sad radi... To nije prvi put. Radila i gore stvari na polju koje sam vidio. Dotična gospođa Mimas. Koja je zlostavljala ženu, muža, pratila, psihopata. Ista bila koji gruja što je radio ovdje s njom. Ona je to radila na polju s ovim čovjekom. Ja sam ispričala. Jel želiš još moje iskreno mišljenje? Da, želim da čujem mišljenje iskreno. A ne da ovdje svi lažete, petljate kao... Evo, rekao sam. Okej, imaš još nešto da kažeš? Jel ti još nešto treba? Ne, pa ja neću uđe sa njim u raspravu. Pa šta te boli uvo?
Pa ne, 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 nema potrebe da ja ulazim s njima u raspravu. Ne, nije to uopšte, okej, okay, ja poštujem, ja želim samo da čujem mišljenje iskreno, ne da me lažeš, da me petljaš, da me pričaš. Ne lažem te, ja sam rekao. Da si sa mnom dobar, vamo, tamo, nisam, van svima. Nisam, ja sam odmah rekao da nemamo nikakav odnos. Tako da, zato ti kažem, želim da čujem pravo mišljenje, malo da pričaš, da nemam nikakav odnos. A ne da nonstop ćutiš, pustiš glavu za stolom, zato sam ti rekla, ajde, reci šta misliš, jer ja znam da nemaš lepo mišljenje, zato ti kažem. Rekao sam ti da nemam nikakav odnos. Okej, vidiš kako si osjetila da nemam lijepo mišljenje. Pa da, zato sam insistirala da kažeš ono što zaista misliš, a ne da svaki put ovdje čutiš. Pa zaista mislim da si jedan veliki odron, okay, da si sve ovo što sam rekao i stojim za ti riječi i u to sam se uvjerio. I... Okej, okay, ja tebe neću vređati, ja naravno... Ali sam ja tebe uvredio, to je moje mišljenje. Naravno da ću da čujem mišljenje od svih i da ću... Okej. Okay. Eto, kad vidiš, evo, kad izađeš, ako Bog da izađeš, onda ćeš se uvjeriti i rećeš da sam u pravu. Okej, okay, naravno, ja te neću uvređati, ja za tebe mislim da si ovdje... pokazao šta si i da si najveća pederčina ovdje, to je moje mišljenje. Tako da ne želim da te vređam, niti da ulazim u tom bilo kakvu raspravu. Ti to vrlo dobro znaš da ja mislim to, samim tim šta je tebi bilo pijanom u glavi, prst u dupe i te priče, to samo pederi mogu da misle takve stvari, to uradio nisi, tako da... Pa sam ja rekao da nisam uradio. Pa nisi, ali sama pomisao da tako nešto izjaviš i da ti je to u glavi, to znači da voliš muškarce, da jebeš zguza. Tako da... To je moje mišljenje o tebi, a ne moram da pričam dalje kada budu što nominova. Ja ću da pričam tvoje mišljenje o tebi, ne želim da ulazim sa ovom u raspravu. Samo sam ti, eto, rekla šta je suština priča, ono što se ti izjavio. Tako da, toliko od mene. Koga nominuješ? Marka, šaljem, ostavljam Mimas. Okej, hvala ti Dino, jedan čujemo gospođicu Nereju. Dobroveče. Ovo mi isto ne interesuje. Ako mogu samo Mesure i Mićo da pozdravim mama Bosu i moju porodicu, veliki pozdrav, hvala na svemu, nisam pila ništa. Htjela sam da budem Darko onako... Je li ovo pilo nešto? Ne znam, malo. Darko, samo da kažem da mi je drago da je Dino potvrdio ovu priču, da što je to demantovao da to i da je potvrdio samim tim da je, da kažem, gej, samim tim što mu je to uopšte u glavi da tako nešto iznese. Htjela sam da budem jako kratka. Ne, ja sam samo rekla kako je. Ajde da pričamo na Nevenu, ljudi. Na Mimu kao ličnost, vrlo, vrlo kratka, mi skroz interesantna osoba. Evo Mima, Nevena priča tebi. Ne interesuje me stvarno. Pa mora da ti interesuje, ti si potrško. Mima je osoba koja je mene ovdje vređala ničim izazvana dok sam bila u odnosu sa Zolom. Govorila kako nisam zvanična devojka za to vrijeme dok je bila ljubavnica oženjenog čoveka. Ovaj koji ima dvoje djece pritom. Na sve to, ja nisam s njom ulazila u neki konflikt jer sam shvatila da ona sve to što radi. I ovo sad što radi za stolom i što se ubacuju sve te teme i sve to komentariše, ja zaista smatram da Mima to ne misli. Nego samo to radi, eto čisto da bi nešto rekla. To je neko moje mišljenje. Da nema možda lošu dušu. A što se tiče Marka, ni Marko nije tu. Evo ništa, sačuvat ću Marka, poslat ću Mimas, pošto niko nije od potrčaka tu. To je to. Pa nema, kome pričam? To je to. Marko otišao u toalet. Ne, nema veze. Zato što ga ne interesuje. Zbog čega ćeš da sačuvaš Marka da poslušaš? Zato što njemu imam jako lepo mišljenje, bez obzira na njegov odnos sa Viktorijom, smatram da je kvalitetan momak i da je mogu mnogo bolje da se pokaže. Samo eto da je malo drugačije plovio u svemu tome. Imam lepo mišljenje o Marku. Gotivi Marka jako. Ali najviše Zolu gotivi. Šta je se vaša? Marijana! Ajde, skloni se tu flašu. Sram vas bilo, pijandure, ajde. Nima, zamolit ću te da se vratiš. Dosta ti je strala ova puš pauza. Ajde, jedna cigara manje više, naći ti gruja drugu. Nabavit će ti. Ajde, potrsti, nek se odmah vrate za sto. Nadam se da će Marko uskoro završiti ono što ima. Hajde za to vreme da čujemo, na primjer, Minu Vrbaški. Mina.